Sve se razumije. Odate film namjerno će mi svinuje što će biti sigurno što se ovo mi treba loviti. Sad je napravo. Kao što kažem kada kreneš. Može. Krećemo. Ajde. Ja ću kažem kada se krene. Može. Sam krenuo na vreme se. Malo. Može. Može. Šta sam napravio? A brzina je dobra? Možeš malo brže. Možeš malo brže. Može. Mislim da si sad. Pasno. Pređoš ulicu. Kenjašemo, pređoš ulicu. Takav znači predivan kadar, on nekom ulicu ide, razumiješ, ima i pređoš ulicu. Ajde. Podržavam. Razumijevanje prema kamermanu. Nemo to, ne vidite. Ali da si pao s kameru, uvete, ću vidjeti. A to da vam ispričam, da vas nasmejem, ovo živo istina. Pričao li sam? Ne. Danilo. Stop, čekaj. Ja ću ti kažem kada kreneš i slobodno cepaj brzo. Još malo desno. Kreći. Dobar.
Vidi. Samo crte. Ovo. Ali namesti se prirodno kako otvaraš, ja se hvatam. Pa dobro, prirodno namjesto mi Veska Amerija, ajde. Ne, šta mislim? Ajde. Kaži. To će mora malo brže vidjeti. Ajde, kaži. Ajde vidi. Otvaram. Znači i ovo. Prevreme si ovo. A? Otvaram. Yes. Otvaram. Hadi sen. Znači, gledaj, uopšte neću da ovo, znači samo ovo je ovo. Celo, ovamo, vraća se na to. Okej, Oko? Može.
samo da probam. Opet, ovo je sačuvano dobro, sad ću samo da se udaljavam s tog pogleda. I to sam sada stavio. Krenu. Niče, možeš to se još jednom ponoviš to? Može. Nemoj to da mi govoriš, možeš krenuti, izgleda me to unizvozimo. Opet ti krenuti. Nemoj to da mi pričaš, izgleda sad. Krenu. Možda...
Jesi, hvatiš. Uvati me. Ništa ne sekirajte za mene. Samo cepajte pravo. Može. Jesi. Aha. Jedino ga bi, ako uđe nema veze. On ispadne se kako. Samo da ga ne zakači. Jedini ga. Uvršaj! Otići ćeš kuću. Gledaj. Udalje. Udalje. Kamo da vi? Ej, deki. Opet. A? Nisam snimio, opet. Morao sam da napravo zato što mi je kanali bilo.
zadnji bacanje, to treba ostati. Može? A misliš, nećeš sad da kriviš? Ne, samo ovaj zadnji deo, moraš komplet. Opet zadnji. Dobro, samo kažem kako, samo se čuti. Dobro, ja sam pripremio. Nisam ušao u kadar. Nisi. Nadam se. Šta nisi? Da nisam ušao ovdje u kadar kad je išao. Mnogo dobro. Da vidimo. Gledaj.